Suđena ljubav. Subota je. Odmora je to dan. Gledam te, draga, dok mirno tvoje telo i duša spava. Milujem ti i mrsim tvoju nežnu kosu što miriše na cvet plavog jorgovana. Ponovo se zaljubljujem u tebe, moja lepa, jedina i mila ljubavi, jer ti si posebna i baš ona prava. Ljubavi, otkad te prvi put moje oči ugledaše, pred starom čađavom mehanom, uskom varoškom sokaku, moje srce od tada gori, užareno plamti i nikako mira da pronađe. Mira čak ni u radosnom meraku i čežnjivom srdahu. Stalno spominjem tvoje milo ime na svakom koraku, na svakom besanom i mamurnom uranku. Ti si nestvarna, čarobna fotografija, sazdana i uokvirena od najfinije grana. Znaj, mila, moja draga, da nikada u životu nećeš biti ostavljena, niti ćeš biti sama. Želim da samo tebi otvorim srce svoje napaćeno, da ti glavu spustim na meko krilo i da se isplačem dugo, dugo i iskreno. Mislim da bi mi tada lakše bilo. Sve što imam tebi ću dati, taman ostao puki siromah, oko koga se sipaju zlatni dukati. Volim te i silno te želim, za tobom moja duša nikada neće u bolu tugovati. Moje srce je živo i zna da voli, ali o tome često ne sme ni reč nikome da prozbori. I kao žižak bele sveće moja suđena ljubav dugo, dugo zna da gori. Ali ljudi ne mogu da shvate koliko to čoveka zna da ljuto boli.